Wiatr. Nie jesteś... Nic to ja nie wiem. No, zgadala mi se sjenić, verujem. Cijela ona priča. Verujem mi da me od skoro, znači, ništa ne interesuje ovdje. Ne zanima me što, niko se raspravlja, niko se svađa, niko čega se svađa, ni... Kako je najbolje ako možda se isključiš? Mogu, zato što je ovdje. A do sad nisi mogla, i sinoć nisi mogla. Pa ne, to što ja frekventarišem, to ne znači da razumiješ se, ja oko toga nerviram nešto. A ne nerviram se ni ja, ali mi skreće pažnje, razumeš kako neko pravi budalo. Mene to toga, tebe više iritira nego mene što iritira. Da, mene iritira, zato što me neko pravi budalo. Mene ne pravi budalo, jer ja se uopšte prolazim tu, niti razmišljam o njihovom, niti mi interesu, njihov odnosi šta će da bude i ko će da bude i uopšte ne interesu. Mogu dam svoje mišljenje tome što se dešava, a sada se ja nerviram što je ona rekla ovo što je rekla ona ne interesu. Priča ko što hoće. Pravim je i Saška budalom ceo reality pa ništa. Zašto? Pa uopšte generalno, tim ponašanjem. Znamo kako je Saška. Pa to ti kažem, ali opet pravi budalom sve nas. Tim što, kako ste ponašali, šta radi. Na primjer, dala sam primjer. Ja sam sa Saškom okej, ali nije uopšte... Sa Saškom nikom nije okej, sa Saškom voli. Ja sam sa Saškom okej, ja sa Saškom nemam nikakav problem. Ja sa Saškom kad se raspravljam, ja se s njom ne raspravljam. Zato što ja nju mrzim ili ona me ne mrzi, to ne mrzim. Ja Sašku Karam... Ne mrzim nego da imam, razumiješ. Ja Saškom Karam imala idealne odnose. Dok nije izrevoltirano što sam rekla da je to što uradila kao govno, samo govno može da uradi, rekla stvar koja se ne priča. Naravno da više ne želim da vidim sa ženom u dobrom odnosu. Kako to nije to ne pa ne, ti kažem da sam isto bila kao i ti. Baš kao Karma može svakome to da uradi. Ja to znam, ja sam to tebi pričala, a ti razumiješ. E pa mi ja, to je problem kod mene što ja idealizujem neke ljude. Ne da idealizuješ, nego treba da budeš spremna i od mene i od Sanje i od svih koje, ljudi koje poznaješ na planeti Zemlje. E pa ne. E pa Boga mi, tako će ti biti mnogo lakše nego tako. Ja se dam 100%, ali sam spremna na razumeš? Ja mislim da sam nikad takvu stvar ne bi uradila, meni, ali ti. Dobro, ali ja ti kažem da treba da budeš spremna. Ja sam uvijek spremna na sve, više ništa. Ja sam spremna na sve i od svakoga. I od tebe, i od Sanje, i od mame, i tate, i babe, i dede, i ono, i najbolje drugarice, znači ništa me ne... Može da me povredi, ali ne može da me začudi. Ne, ja nisam takva kao. Ja nisam bila takva, ali sam vremena poslala takva zato što... Sam dozvolila da me neki ljudi pravi budalom. Isto. A što to znači da sad trebaju druge osobe da ispaštaju zbog toga? Ispaštaju? Ja ne želim ja da ispaštam. Ne želim ja da ispaštam zbog toga, zbog bilo koga na svetu. Ja što se mi najbitnija. Če neko se treba da pita, je, da si dobro. Naravno što pita. Ovaće, kad ti zabilo, je vrlo veđa. Postoje osobe, ljudi koji brinu i koji su stvarno prijatelji. Ja ne razumem što se ograđujete vi od toga. Postoje, ali i prijatelji umeju da ti ga zavuku. Isto tako. Osobe za koje ti misliš da su ti prijatelji, tako da... Kad se, za najbanalnije stvari, za najveće gluposti... Tako da... Meni, na primjer, sitno te svađe o prijateljstvu i to meni je normalno. Meni to nije normalno, znači. Ja imam drugaricu s kojom sam 7 godina kao sestra, mi smo se jednom posvađali. I to smo se posvađale preko telefona, bez veze, znači nismo pričale jedan ceo dan, dva i to je to. Mislim na situacije tipa kad se iznerviramo ti i ja, ti ganja i tako tih stvari. Dobro, meni to ostaje, ja ne mogu, ne zaboravljam ni to, razumiješ? Znate, ja sigurno se ne bi u spojnom svijetu svađale oko ti ganja, sigurno ne bi. I ko će pre da dođe i da li sam zauzela ring ili ne. Meni 10 takvih sitnih svađa napravi veliki problem u glavi, kapiraš? Pa dobro, i ja milion puta me Sanja ceo dan nervira oko gluposti, pa što sad trebam da se izdrkam na nju? Kako ovde nekom je dan, nekom je loš, nekom nije, meni je ceo mjesec loš. Ne, ali ne radi se o tome da li ti je loš dan ili nije loš dan. Znači, meni kad je loš dan, ja
opet neke stvari ne bi uradila nikad, znači ne bi rekla. Znaš. Bitan je način, a ne... To se slaže. Šta si znači. A to ne znači da ne trebaš da pričaš sa nekim o tome ako ti našto smeta. Primjer, meni je draže kad se s nekim posađam i to da dođeš da popričaš o tome. Razumeš šta ti smeta, nego da se praviš lud i da čutiš. Kapiraš? Ja se pravim luda i čutim iz razloga što ne dižem buku oko... Nije to buka, Brena, to je pričanje, to je normalno. Ne znam, ja nisam navikla. Sve nego vremena nije više, nije to nije normalno. Naravno da je normalno. Ja sam, na primjer, ušla ovde s tim da imam momka. Ja verujem mi da se ne bi, bilo bi mi krivo, ali se uopšte ne bi, kako ti kažem, ne da me ne bi povredilo, nego jednostavno ne bi reagovala da čujem da me, da više nemam momka, tako nešto. A zajebavaš sada? Majke mi ti kažem, zato što sam, spremna sam na to, brate. Spremna sam na to, ja ti kažem. Bukvalno ti ne znaš, mislim, ne možeš ni da znaš ovde, nisam ja ništa nisam pričala o sebi ovde, niti Sanja ne zna 50% stvari, a kamoli ti. Kako to? Ti. Lepo, zato što sam i od mnogo drugih ljudi koji su, razumeš, bili bitni u mom životu, doživjela neke stvari koje nisam očekivala i ušto. Na primjer, ja kad bi bilo u situaciji kao ti i kad bi čula tako nešto, vjerojatno se ne bi ni izborila psihički s tim. Eto, zato što si, kako ti objasnim? Labilna. Na primjer, da. Ja sam fizički jaka. Znaš kako, ja kad sam bila... Nisam, takve stvari me pogađaju. Mene mnogo nervira, na primjer... Evo te, na primjer, dajem ti primjer moj stari odnos. Ona kad je nervozna i kad treba da dobije 100 malih sitnica, mene iznervira. Ali ja znam da je ona nervozna. Razumeš? I skuliram, ugrizim se za jezik. A recimo, kad ona meni uradi neku sitnicu i nešto i kad ja njoj prebacim za to, ona ne zna da iskulira, nego se duri na mene. E onda to njeno durenje u mene izaziva još mnogo gore stvari. I onda uradim nešto zbog čega mi posle bude kriv. Kapiraš? A upravo je stanje. Posle nema kad si uradio, kad si rekao šta mi znači izmini, kad si mi iznervirao. To je problem. Tako isto i kod tebe. Ne bi to sad sanja. Takav odnos imam i sa tobom. Da tebe stvarno mnogo volim, ovde pored Sanja si mi ti jedina, aj dobro Milano, tu je i sve to. Ali mene iznervira kada je ti isto tako i ti. Mene iznervira 100 sitnica kod tebe i čutim i tebe iznervira jedna glupa sitnica kod mene i ti se naljutiš na mene. Ja se ne ljutim, ja se na tebe nijedno mislim na ljutim. Ali naljutiš se, mene to nervira, to mene izluđuje. To što ja... Onda se ja nerviram, idem sa strane, izlazim iz kuće, nerviram se zato što... Ja se naljutim upravo zbog načina tvoga, ne zbog toga što ti uradiš. Ali zato što, Adriana, ti se kod Sanja, ti nećeš da pričaš sam. Zato što ja smatram da tu nema šta da pričam, razumeš? Kako nemaš? Lepo. Ja juče kad je Sanja došla, ja sam se toliko iznervirala, ti nisi sada kako sam se ja iznervirala za kobasice usrane. A to je između mene i Sanja, to je vezano. To je između mene, zato što je Sanja mene pitala, hoćeš da jedeš jer ti nisi htela. Nisam htela, naverno njoj ujina. E, nebitno je, znači ja sam tebe pitala, Sanja, ja sam rekla hoću. Pitala sam te, znaš da sam te pitala dok sedla tamo, hoćeš što nećeš da jedeš, Jovana ti si rekla neću. Ne, ti si oko rekla. Ja rekao, Jovana, hoćeš da jedeš? Ti si rekao, ne. I okrenula si se na drugu stranu. Ne, rekao sam ti ne, i u stvari, i onda sam ti rekla, ne mogu. Da, ali si mi rekla, znaš kako si mi rekla, znači nisi sa mnom svađala, nego ste sa Sanjom svađala, razumeš? To si pravo, to si pravo. I onda si posle 5 minuta, kada si videla da razumeš da ćemo mi da jedemo, došla i prišla Sanji u špajz i rekla da ćeš da jedeš, ili šta reći? Moli, misliš da sam tu radila zbog vas? Nebitno je, ali si došla i radila, i nisi, samo što te pitam, samo ti kažem mi sve. I nisi prišla i pitala mene, jel, hoćeš da jedeš, hoćeš kobasicu, razumeš? Mene je to povredilo. Mene je to povredilo, a ne to što si ti uzela da jedeš i bilo što. Ja sam tebe pitala da ćeš jedeš. Ja nisam bila gladna uopšte toliko. Meni nije do kobasice, meni se jebe za kobasice. Kakve kobasice je to uopšte pitanje? Ja, iskreno ti kažem to, ja sam napravila sebi kafu, uopšte nisam mogla ni da jedem. Onda mi je Viktorija, ja sam krenula u ostavu da kažem Sanja nema veze, ješću posle. I Viktora mi je rekla nemoj to da radiš, potrudila se baš jedi. Onda sam ostavila grižu savest
I onda sam iskreno ti kažem, bukvalno na silu jela te kobasice. Dobro, ali to nema veze. To pojma drža ti ona reka. Ali dobro, u tom trenutku uopšte nisam razmišljala na tebe, nego sam razmišljala na to samo da ne ode to dalje u konflikt. Dobro, ali ja ti kažem, ja bi razmišljala za tebe. Ja sam tako, ja bi razmišljala. Ja se naljutim zato što ja znam kakva sam ja i znam što... Pa i mene je povredilo što mene niste budili da jedam s vama, a znate da sam gladna. Spavala si, brate, Mili. Prvo, spavala si, drugo, Milan je hteo da jede, ona je pitala, vero ćeš da jedeš, ja sam rekao, nisam gladna, uopšte nismo bile gladne ni jedna ni druga. Milan je došao i donio, rekao, hoćemo da jedemo jaja, ja sam uzela da jedem jaja. Otkud ja znam, ne razi da spavaš, treba te budim da ti kažemo, već da jedeš. Tu nisi u pravu uopšte, znam i da si zbog toga se nadrkao pre toga. I zbog toga me nisi pozvala da jedem, a ne zbog toga što ti ne znaš. Ja to mislim, to je moj. Ja ti kažem da nije, zbog toga uopšte nisam razmišljala koliko sam bila besna na stanju. Jela sam bukvalno ono samo da dalje ne bi bio konflikt i uopšte nije bilo da... Nisam razmišljala uopšte o tome da te pozovem ili ne pozovem. Nisam znala da treba svi zajedno da jedemo. Nismo trebali, trebali ste sam. Da jedemo ja i Sanja, da sam znala da jedemo svi zajedno, naravno da ne jedemo. Ne, jeli ste vas, ali ti si rekao nećeš reći, Sanja je pitala mene da jedemo, da li hoću ja da jedem? Ja sam rekla Sanji, daj Andrijani i Milanu, pitaj njih. Dobro, ali jesam kažem... Jesam ti rekla to? Ali, znaš, zamislim, da li je glupo, kako bi se ti osjećala na mom mjestu? Kaže, hoću da jedem, posle kao, e, ja ću njemu, onda ispada glupo, razumeš? Ne ispada glupo, nego ispada toliko bezosećajno da nemam komentara, znači. Dobro, ja nisam mislila uopšte da fazonu da vi ne jedete ili da ne želim da jedete vas dvoje. Da li mi nisi ni pitala hoću li da jedem? Ja, Sanja je prišla, meni bi rekla mi da uzme drugi tanjer, ja sam rekla neću da jedem, Jovana će da jede, uzmite, jedite vi, tako sam rekla. I ti si onda uzela, bez reči, znači, prošla si, sela si i jela si. Nikog nisi pitala, znaš da je ona nas pitala. I rekla si, evo kaže da si rekla da... Rekla sam. A nisi pitala, hoće li Andrijana i Milan da je. Bila sam nervozna, zašto nisam razmišljala o tome, iskreno ti kažem. Stvarno nisam razmišljala. No, niti mi je palo... Mene je to povredilo, na primjer. Ja sam zato ljuta, nisam ja ljuta na tebe. Ja samo s tobom, samo izvedem. Ko što s Zoranom ne pričam 15 dana zbog nekih stvari, razumeš? Izbegavam je iz tog razloga, ja sam juče s njom prvi put progovorila, ali kaže da sam pričala nešto. A mene nema potrebe, ja ti nisam Zorana, mene nema potrebe da izbegavaš. Ne, ja tebe ne izbegavam, ali ja... Ja kada pogrešim... Nema to veze, ono što kako se ja osjećam ti ne možeš da promeniš zbog te situacije. Ne možeš da promeniš kako se ja osjećam, ja se svako osjećati dan, dva, tri, pet, nebitno. Znači ja nisam ljuta na tebe, ali ne mogu da promenim. Imaš pravo zato što i da si ti to meni tako radila u toj situaciji, ja bi se naljutila. Naravno da bi se naljutila. Napravila bi haos, ne bi se naljutila. Ja sam skulirala i otišla i... Nebitno, znači, razumeš, ne... Ali uopšte mi nije bila namjera da kao tu, nego nisam razmišljala, samo sam htjela da jedem, da ispoštujem Sanju, da se ne svađamo još više oko toga, zato što znam da bi to iznerviralo i to je to. Uzela sam tanjer, sela da jedem. Da, ali Jovana, nije Sanja jedina na svijetu, razumeš? Ako neko vodi računa o tome kad ćemo da jedemo svi, ko voli da jedemo svi... Ti ne spremaš i Jovana zbog mene i zbog Milana, spremaš zbog Sanje. Ja spremam zato što ja volim da jedemo svi zajedno. Da, ali spremaš zbog Sanje. Kad je Sanja bila kod doktora, mi nismo jeli do 7 uveče zato što Sanja nije došla od doktora 2 sata. Razumeš? I kad je Sanja došla, spremala sam za sve. To ti kažem, ali znači spremaš zbog Sanje, ne zbog mene i zbog Milana. Da spremaš zbog mene i zbog Milana i zbog svih nas, spremila bi u 5 i ostavila Sanje. Zato što čekam da dođe Sanja od doktora i da jedemo svi zajedno. Ti nisi znala da će ona doći u 9 ili u 10 ili u 12 ili u 5 ili pola sata ili 6 sata. Pa ne bi ni jela dok ona ne znači kao što ti nećeš da jedeš bez Milana. Šta je tu loše? Ti ne jedeš bez Milana. Da, ali od mene ne zavisi da ćete vas dve da jedete ili neće. Razumeš? A ti ako kažeš da ćeš da spremaš za sve nas, onda treba da spremaš sve nas, ne? Ali ja sam spremala za sve nas i čekala sam Sanju baš iz tog razloga da bi svi zajedno jeli. A ne da jedemo mi, a da ona dođe od lekara i da sačeka. Razumeš? Sačekamo Sanju pa jedemo svi zajedno. To je normalno meni. Znaš da ću kad se vratiti od lekara uopšte? Nije bitno, kad se vratiš jećemo zajedno. A šta treba da ga gladate dok ja dođem? Pošćemo, brate, paštetu, pošćemo nešto sačekati. Na kraju je Sanja došla, nije li bila gladna? Da. A ja sam popizdala jer smo čekali da jedemo, ona nije bila gladna. Ne, stvarno osjećam se loše zbog te hrane, rekao sam Milano, sljedeće neću uopšte da pržim jaje svaki dan i to je to. Zato što ne želim uopšte da... U ovoj situaciji uopšte nemate ti Milano za s tim. Uopšte u svakoj situaciji je problem oko hrane, tako da... Uvek se osjećam loše, u 90% slučajeva. Ja se osjećam. Što se tiče spremanja i tako dalje. Ja se osjećam loše zato što radim ja to, zato što ja želim to da radim. Da li nam uglavnom izađe na nosi? Zato što mi je lepo kad sam u kuhinu i kada kolim. O tome ne počne sve vreme.
O čemu? Da mi uvek izađe ono što, to što ti radiš za mene. Ne radim za tebe, radim za nas. Pa da, ali mi izađe ono svaki put. Što ti izađe? Zbog čega? Ti ja prebacim? Da. Se iznerviram kada nećeš da jedeš. Da, prebaciš. Eto ti, na primjer, bacila si piletinu onu koju ona nije htjela da jede, jer devojka nije mogla više da jede. Znači, jela je, nije mogla više da jede. Nije... Deset. Deset u kantu. Deset koju piletinu? Je li piletina bila? Ono kad ga jeste piletinu. Piletinu. Dao Sari da pojede. Bacila si u kantu, bre, nekako me mlati gluposti. Bacila si, otišla si odmah i bacila si u kantu, ona si htjela da jedeš dva metra od nas. Znači, nisam ti ja skrivila tad ništa, nego ti je Sanja skrivila, razumeš? Ne sjećaš se. I meni se tako skupe neke stvari, ja jednostavno ne mogu da... Kad sam ponudila Bori. Jer ja nisam mogla još ne jedna. Da. 10 ljudi nije imalo šta da jede u kući. 10 ljudi. Dobro, ljutite se na mene, mislim... Ne da se ljutim, ja ti kažem. Nije da te sljediš, nego samo treba da budeš svesna kada sad grešiš. Sad nisi upravo, to gledaš sad radiš. Ne, sad radiš pogrešno. Pa baš zato što se sad i ja osjećam porđe. Evo, ona, ja jesam sinoć preterala što se tiče s njom neče naše stvari. Zato što mi je bilo krivo što se nismo odmah razjasnili, nego me je napušila. Ja ne znam o čemu se radiš. Nebito, nešto naše. Ja sam kuvala u sebi, znači već dva, nije mi dobro ovaj mjesec, ne mogu psihički da se izborim. Pa je meni dobro, brate. Dobro i tebi. Ja onda ti prebacim, razumeš za to, ali lepo ti prebacim da raspravimo i ti napraviš haos. E to je problem. Što ja kad priđem s vama da razgovaram kao i sada, pričam da rešimo problem, da vidimo gde ja grešim. Ali ti ne vidiš da ti grešiš, to je problem. Ti sad vidiš, ali sutra već nećeš vidjeti. Nećeš, isto ćeš da radiš. Ma, jeste, neću vidjeti, ja sam debil. Ali isto radiš, vidiš, ali isto radiš. Ma, ja sam debil, najnače, pa ja ne bih pričala da mi nije stalo, bolo bi me kurac. A niko ne kaže da tebi nije stalo, to nema veze s tim. Zato mi, najviše me boli kad ste ti i ona u pitanju, veruj. A jako ste slični ti i ona po tom pitanju, to da ti ja to znam. E, jako ste slični zato što vi, ja znam da sam ja pogrešila i preterila, ali ne gledate možda da sam ja ceo dan danas, znaš, samo od radionice ovde. Pritom je toliko pismo iznerviralo, pritom je toliko iznervirala Krunička. Vi mislite da ste ja iznervirala tako, ja sam stvarno iznervirala i zbog Kruničke, i zbog kamere, i zbog gledanice. Dobro, ali nije samo tebi teško ovde. Dobro, ali ja to ispoljavam na vama koji ste mi dragi. Razumeš? Logično je da ću na tebe da se drkam, nego to ću da idem da se drkam na Viktoriju i tako. Ali ne treba se drkaš na mene zbog Kruničke, jebe mi se za Kruničku i za sve ovdje, znači ne možeš se drkaš na mene zbog drugih ljudi. Pa nije mi bilo, razumeš, i zato sam bježala, otišla sam, pila sam kafu sama, nisam htjela da jedem i onda mi je poslije bilo krivo kad sam vidjela da se Sanja potrudila da napravi. Inače, stvarno ne bi jela. Kao što vi ispoljavate na takav način, tako ja ispoljavam svoju tu energiju negativno na taj način. Ne kažem da je to normalno i nije fair prema vama, ali ako se već družite sa mnom, ako znate kakva sam, onda jebote, razumeš. Meni samo, eto vidiš, Sanja, na primjer, mene poznaje u dušu. I sinoć započnem razgovor. Ona umjesto da me sasluša, da mi kaže, ona neće. A neće nešto pričaš o gluposti? Pa onda, Sanja, teraš mi kontru i znaš da... Pa neću da slušam o gluposti, neću slušati gluposti, previše imam problema u svojoj glavi da bi slušala gluposti. Da, mene napušavaš, ne govoriš mi ružne reči. Razumeš? Tebi je svaka druga reč kad ja i ti pričamo retardu, ti si... Pa jesi retard, znaš ne možeš, ti meni neke stvari ne zadaš u usta. Ja tebe nikad nisam uvredila kad pričamo. Nikad ti nisam rekla marš od mene, teraj se, ma teraj se. Nikad. Rekla sam ti marš u kurac, ono jednom pred ljudima, pokušaj mi kurac i ne znam šta još. Sam ti rekla jednom. To ne opravdava tvoja ružna reč, Sanja. Osjećam se posle kao debel, trebam da ti ćutim, razumaš? Šta, treba mi ja tebe da pičkaram? Ja ne kažem da sam ja cvečka. Neću uopšte da polemiš o takvim stvarima. Možda sam glava da odmerim ovdje. Šta? Nije, nego mene vređa. Pogotovo me vređa to kad ste ti i ona. I mene ti počneš opasno da mi ideš na nerve. Pa te trpim. Pa trpim i ja tebe, tako to i jeste poenta. Nije poenta, nije poenta u tome da se neko trpi, da se neko svađa.
Mi se ne svađamo, ljudi, alo, to su stvari koje nas nerviraju kod nas. Razumeš? Jovana, ja nisam navikla tako, ja nisam sa svojim prijateljima ne svađam. To je to, znači ja se svađam, brate. Ja ne svađam, ja nemam ovo sa svojim prijateljima. Ja s Lilijom ni jednu svađu nisam imala od kada je poznajem. A znam je 2012. godine. Ni jednu svađu. Ne možeš mene porediš sa Lilijom. Mogu. Ne možeš. I to što ti radiš, tačnije mi radimo, mene to guši. Ja sam ti rekla, ja sam tu i za tebe i za Andrijanu, zato što su mi prijateljice tu i pokušam, kad padam u depresiju, da vas dignem iz depresije. Mene ne može Bog otac da digne. Da, ali ti mene teraš ovdje u najveću depresiju, tvojim ponašanjem. A ti mene ne teraš. Još da su mogu trajati tebe da trpim. Pa neću, pa da se sklonim. To nije rešenje. E pa jeste, za moju glavu jeste rešenje. Dobro sam, jebene nemir, ovdje ti mi još više unosiš nemir. Ja ti unosim nemir. Jutro si jesi. Što sam te pitala da li idemo na posao? Jovana, 100 puta si se vratila. Rekao, pusti me da spavam, gdje se 100 puta vraćaš? Kako 100 puta? 2 puta sam se vratila. I nisi došla da me pitaš lepo, nego mogli si lepo da mi kažeš. Zato što me iznerviralo kako... A boli me dupe što si ti nervosna, ti si drgaš na mene. Pa drkam se kad mi je Nadežda to rekla. Boli me dupe ko ti je rekao. Ja u krevetu ležem, spavam, čekam da idemo sutra na posao. Zato ću da se povučem sama u sebe i boli me dupe više. Nije nego tebe boli kurac za mene, u tome se radi. Boli te kurac što ja čekam da ustanemo, da idemo, da radimo, ti se zajebavaš, brate, boli te kurac. Ne, nego treba da sedim u krevet i da tuga je vrme prsio. Ne, trebaš to, ali trebaš ako si odlučila da ne ideš na posao, da dođeš da me probudiš, da mi kažeš Jovana ne idemo na posao, da ona je Miki pare i čao. Ko je odlučio da ne ide na posao? Ko je odlučio? Svakako me nisi probudila da mi kažeš. Što bi te budila? Si spavala? Što ne bi. Kako da bi ti bio prvi put da sam probudila? I prijateljstva i veze se raspadaju zbog stvari kada ćute prijatelji jednom drugom. Ja ni u prijateljstvu ni u vezi nisam imala ovakav odnos. Da, ali ni u prijateljstvu, ni u veze nisi bila u realitiju da te nerviraju debili. Ja ne kažem... I ona, s poljučno sad u mene nerviraju debili. E pa mene ne nerviraju, meni je prijatelji napolju savršeni i posao i sve. Skoro sve. Jedino što je ružno sa moje strane, što stvarno priznajem, što sam ja sve to juče uradila zavoltirana jebenim crvima i kruničkom. Boli me dupe, brate. Neću da trpim tvoje frustracije zbog jednog trećeg. Dobro, ja priznajem da sam ja to tako uradila. Ali vi znate kakav sam ja debil. Pa onda ti znaš kakve smo mi da to nećemo prihvatimo. Nemojte to k srcu toliko. A što ti prihvataš k srcu sve što se dešava u kući? Pa zato što sam takva. Pa ja mi smo takve, kraj priče. Ne možeš ti da očekuješ da će neko da se promeni ili da će, i ti da mi očekujemo da ćeš ti da se promeniš. Pa nije poenta da će se promeniti, mogu možda neke stvari da korigujem. Ja imam takvu narav pa imam, to se ne menja, razumeš tako ću ti kažem? Pa ja imam takvu narav da mene sve pogađa, mene pogađa kad mi Saška kaže nešto, a kamo li ti kad mi kažeš, razumeš? Pa u tome ti pričam tako sam ja. Ne, kad ti kažeš zajebe ni tiganj, mene više pogađa nego Saška da mi opsuje, ne znam ja šta. E pa takva sam i ja, ali onda, baš zato što znam kakva si i sve, ja tebi nikad, nego ja dođem posle kod tebe uvek kada vidim da ti je loše, priđem da raspravim. Ali Jovana, samo ti kažem, ja tebi nikad nisam rekla neke stvari koje si ti meni rekla. Ko? Nikad nisam nikad nisam ponašala prema tebi kao što ti prema meni. Jesi jednom za džezvu. U pet situacija, to je džezva je banalna stvar, u pet situacija. Valjda vam je bitnije šta ja mislim o vama i sve nego to što se ja izrevoltirana drugim ljudima tako u pravosti. Ne drugim ljudima, nisi izrevoltirana bila drugim ljudima. Ja sam, generalno mi je bilo užasno zbog cele situacije i istrasla sam se prvo na Sanji i uopšte mi nije bilo poenta to za jelo, uopšte nisam iskreno ti kažem razmišljala o tome. I krivo je sad i meni što mi nije bilo
što vas nisam ponudila. Meni nije bilo da kubaj su, jer je baš briga, razmišljala. Znam, meni je krivo što vas nisam ponudila, što nisam razmišljala, što sam razmišljala samo da sjednem, da jedem, da se Sanja ne bi još više naljutila. Evo. Ovo što mi nije palo na pamet, ni ti, ni Milan u tom trenutku. O tome ti ja pričam. Dobro, kažem ti, ja ti kažem iskreno, mogu da kažem nešto drugo, ja ti kažem da nije, zato što mi u tom trenutku bila preča Sanja i da se ne svađam sa njom. Eto, iskreno ti kažem. Ajde, se posveđala tako da se što sve dala... Ja se nisam posveđala, što ti... Ti misliš da se ja kad pričam s tobom, kad nešto smeta, se mi svađam. Ne, brate, smeta mi nešto kod tebe, hoću popričam sa tobom i to je to, to nije svađa, Sanja. Zato ti milijen puta kad pričam s tobom kažem neću da se svađam. Jer ti uvek kad ti nešto prebaci ti ideš na svađu. Da, zato što tvoj mozak ne može da skapira šta ja pričam. Pa i ono sto puta, pa, i ono što očekaš, ja ne sedjam s tobom. Digneš mi pritisak i što očekuješ? Mogu samo ti kažem jednu stvar, ja se ne mešam vaš odnos i ne interesujem, više nikad neću ništa reći vezano za to. Onda kad si mi ti rekla šta me tako gleda, šta me ti gledaš tu kad si mi rekla. No. E, pogledala sam te zato što ti kažeš ne svađaš se. Kako ti njoj priđeš, mali milion puta si joj prišla tako. I kao, mogla si da mi kažeš, mogla si ti ti sve tako. Dobro, dobro za prema meni. Ja. Dobro, ali ja kao... Ja sam zbog tebe sam takva. Verujem, zato ja to uradim, verujem, zato što ja i ona imamo takav odnos. Ja znam što da ti ne braniš ni nju ni mene. Ja znam da ti gledaš najrealnije, zato ti neke stvari pričam. Ali ti, mene najviše nervira Adriana kad ja krenem da pričam sa njom i kad ona okrene to na svađu. Ti si njoj prišla u tom, kad krenem do toj situaciji, ti si se naljutila zbog tamo nečega, pa si se naljutila zato što nije začuvala mjesto, imalo pola metra mjesta između Miki i nje, nebitno. Sela si na krevet, ustala si tamo, neko je nešto došao i rekao ti, ti si prišla njoj, ona tebi ništa nije pričala sat vremena prethodnih, sigurno. Ti si prišla i rekla, mogla si da mi kažeš da si se promirila sa Jacksonom kao na tu foru. Znaš kako si, znaš kako je to odvratno zvučilo, sam te ovako pogledala zato što, ne, da si pričala sa njim, tako nešto. Zato što znam da to nije tačno. Pa meni je Jackson to rekao. Ali ti slušaš druge ljude, što ne slušaš nju čoveče, si ti normalna. Slušaš Nadeždu i Jacksona, s kojima nisi uopšte nekim odnosima. Ja sam, ma kako nisam uopšte, nikakim odnosima. A to ti kažem, slušaš njih. Jutro ti posle pitaš što se ja stavim rasvajem i svađim se okreću na dreku. Što ti bezobrazna. Ti prva počneš tako. I tvoje ponašanje, proziskuje moje ponašanje prema tebi. Da, ako mi, ja sam otešla u pub da se iskuliram zato što smo se ja i ona tu nešto, nismo se zakačile nego eto. Ja sam otešla, onda je došao Jackson i sve to mi ispriča. Nemoj ja... da opravdavaš sebe tako, jer si ti tako... Ne opravdavam, nego... Pa upravo to radiš, opravdaš sebe. Ti si opravdavam sebe, nego ti kažem da ja imam takvu narav, da to mene iznervira... I što očekaš onda? Da ja budem super prema tebi, se ne sjedem s tobom. Ne, nego trebaš da dođeš i da kažeš Jovana kao što radi moja Milena. Ona zna kakva se mi... Ona mi samo kaže, e Jovana, slušaj, ti govoriš neke reči zbog kojih se ja nerviram i vređaš me. Ona meni kaže ovako, e Jovana, slušaj, sad ću ti kažem. Sad si mi to rekla, poslije ćemo da porazgovaramo o tome, nisi u pravu, sad me ne zanimaš, pusti. Ja nisam Milana. A ti meni kažeš ovako, skloniš se više od mene, ja i ti smo završile, ne treba mi ovakav pritisak, pa ne treba mi pritisak, debilu. Pa ne treba mi pritisak kažeš ovdje. Kažeš mi kao malo pre, Jovana, evo sad si mi malo pre rekla, Jovana, neću da pričam sada, ja sam rekla, okej, okay, nećeš da pričam uopšte ili sada, ti si rekla sada. Ja sam prestala... Pa nisi prestala, vidiš da nisi prestala! Dobro, sad pričamo, povezujem priču generalno sa Andrijanom. Ja samo tebi treba ovdje da kažem da ti prvo počinješ svađu, da ne počinje ona svađu, nego ti počinješ svađu, takvim ponašanjem. Ne, nego, znaš šta ja radim? Ja napravim tenziju. Napraviš tenziju, počneš svađu, to je početak svađe. Ja bih prvo počela sa svađom, onda mi tako priđe da mi kažeš. Razumeš, da nije bio live, ja bih se posveđala s tobom zbog onoga što si mi rekla. Jer meni to niko ne može da kaže. Ti si se isto ponela kao Zorana tad. Jer se pet ljudi okrenulo tad kad si to rekla, razumeš? Isto si se ponela kao Zorana. Znaš koliko se ljudi okreće kad mene Sanja vređa? Ja tebe nisam uvredila, alo. Niti sam ti tad bilo šta rekla. Ja ti pričam o tebi i meni. Dobro, sam ja tebi prišla i rekao da sam ti rečao. Jesi, ne možeš da se pokenjaš pa da poližeš, razumeš? Upiti ne važi. Nije, brate, nego ja, nije da se ja izvinjavam zato što ja sam svesna šta sam uradila, samo kapiraš da... Da, ali da, meni Zorana priđe izvinjavam. To nije bilo zbog tebe, nego je to bilo zbog Sanje, nije to bilo zbog tebe. Da, ali ti si mene indirektno ponizila tu, razumeš? Da kažem ponizila sam, nemoj to poniženje, ne znam kako, ali si ga pred 10 ljudi u sve si mi rekao tako nešto. Ne, ja to nisam rekla, nisam to... Bilo je na sastanku, sedla si na fotelji, pored svi koji su sedeli, pored Sanje, Luna i Sloba, svi su ovako mu su me pogledali svi. I Miki je bio tu. Šta me ti gledaš, tako si mi rekla? Ne, rekla... Ja sam rekla, neću da te gledam više uopšte. Ne, rekla sam ti... Rekla sam mi šta, tako, tim tonom i to si rekla, tačno znam što ti je. Ovako sam ti rekla,
šta ti gledaš? Da, bezobrazno. Dobro, da, ali si mi bezobrazno nekad. Sva ne, ti gledaš ili šta ti gledaš isti je djavo? Zato što ti je bio pogled ono... Zato što nisam mogla da veraš što si joj rekla, da si prišla, da si rekla, da si rekla, ona progovorila tri reči s njim. Da, meni je on rekao, ja sam prišla sami. Ma boli me dupe šta je on rekao, priđeš meni normalno i pitaš me. Ja problem je što previše slušaš druge ljude oko sebe, a ne slušaš one koje treba da slušaš. To jeste, to mi je Milan rekao, to se slaže. Zato ćeš da izgubiš sve ljude oko sebe? Ja sam se... To što vi sad pričate, sve je tako. A to što vi radite, što vi imate takvu narav i takav stav, to ne znači da vi terate ljude koje vas vole bezgranično, i sve samo zato što vi ne date na sebe u tom nekom stavu. Ja ne dam na sebe što se tiče sanja mnoge stvari, pa popuštam zato što znam da me voli. Pa ja popuštam, ja nikom ne bi popuštao, to što je mi popuštao. Gledaj, sad ću ti kažem, popuštaš mi zato što znaš da te volim i da smo prijatelji, a to su stvari koje ja ne kažem, ne opravdam to ni u jednoj situaciji. To je moje ponašanje, to je moja Milica, isto, ne pričamo po 3-4 mjeseca kad ja tako nešto uradim, ne dam i decu da vidim kad se posvađamo, zato što je to iznervira isto što iznervira vas. Ali stvar je u tome što to ne umanjuje moj odnos prema vama i moju ljubav. Sanja meni juče rekla, kako mi je rekla, da, ako ti smeta kao krenet se idi, ne smetaš mi, ne, ja tebe volim, ne, ti si meni prijatelj. Samo hoću da rečem stvar koja mi bode u glavi mozak. I ne možeš da mi kadaš neki da priča. Sve ima traktor, tačni granicu. Sve. Ja ste lepo rekla, tanka linija među ljubavi i mržnje, tanka. Da, Sanja. A ti samo testiraj moje živce. Ja ti kažem, pogotovo u našem, meni je gore odnos recimo između mene i Andrijane, zato što ja više grešim prema Andrijane nego ona recimo dva put možda nešto mi je zasmetalo. I više se kajem nego prema tebi, zato što ti meni daješ povoda za neke stvari. I onda to dođe, onda dođe tu svađa. Ja tebi dajem povoda. Da, zato što ne pričaš sa mnom. Kad ti dođem, nego mi odmah kreneš da me vređaš i to mene revoltira i onda imam kaos. Jovana, pet puta ti pričam jednu stvar i ti peti put ne kapiraš. Pričaš što tebi odgovara. I što očekuješ? Pa neću, nemam živaca, ne treba mi derle pored mene. Nije to derle. Jeste. I derle bi shvatilo neke stvari. Ja nemam živaca za takve stvari. Najlakše je da se okreneš. Jeste, jer ne želim to da trpim, ne trpim to u životu. Što sad vičeš na mene, pričamo... Što sam nervozna? I svaki put kada pričamo, i malo pre u Romanu se isto došla, unela si mi se u facu i uhvatila me. Bez razloga, isto smo ovako pričali, isto ovako smo pričali. Ja to tebi ne zameram, zato što upravo je Andrijana, zato što ja nastavljam i dolivam ulje na vatru. To samo zato, Andrijana, što... Da, ali onda će svakom putu film kad tad. Meni, Boga mi, neće što se tiče tebe i tih stvari. Veruj mi, ja sam se zaprala. Ja sam rekla, ostaćeš bez prijatelja kad tad zbog tog ponašanja. A prvo bez mene, to ću vam reći. Ma dobro, ti si meni već rekla da sam ja ostala bez tebe. Malo pre. Samo prijatelji ne odustaju jedno od drugog tako. Ne, baš ne trpe ovaj pritisak nad glavom. Ne da trpe, nego... Jovana, ja neću nikog i ništa da trpim u životu. Sanja, ti mene ne trpiš. Trpila sam mnogo toga u životu. Ti mene ne trpiš. Ma jok. Jer ti mene ne trpiš. Ja i ti imamo generalno problem koji je zajednički zbog reality ovdje, da smo napolje da takve stvari se ne bi dešavale. Da, zato što ne možemo da pričamo o nekim stvarima kao što bi pričali napolje. I onda se to ćuti i taloži kao što se meni taložilo i ne mogu da pričam s tobom i plašim se da pričam o nekim stvarima. A ti vrlo dobro znaš kakva sam ja. I ti vrlo dobro znaš kakva sam ja. Ako ćemo tako onda. Da, ali ti ne sumnjaš u moju ljubav. I prijateljstvo. Što ko me ne zavoja što ti sumnjaš u mene? Moj postup. Došao si ti nesigurno u sebe, ne, ja... Usa.